Beograd. Sad je malo i sunce izgrelo, pa mi je baš bilo zanimljivo da snimim malo ovaj ambijent. Sad je prilično, evo sad malo se koleba sunce, da li greje i se krije iza oblaka. Ali lepi je ambijent. Ovaj ovdje deo sad sve do Begaljičkog brda mi je prilično onako simpatičan ambijent, lepo je, lepo je oko, čak je lepo svako doba godine, moram da priznam, da kažem okoliš, i u proleće, i u leto, i u jesen, a evo i u zimu, sad kad ima snega, nekako baš lepo deluje. Te sam teo da iskoristim tu priliku da malo to snimim. Ne mogu da ne ponovim, možda je ovo čak i treći put da pričam o tome, ali moram da to istaknem, jer moraju ljudi da shvate, oni koji su nešto sad u bedaku, zato što žive u Srbiji, zato što je, mislim, perspektiva je onako. Živite ljudi u jednoj od najlepših zemalja, tu nema, i mislim, ajde možda ne najlepših, ali zemalja sa najsmislenijom klimom za ljudski život. Dobro, sad će neko da kaže, a brate, voziš na -1 i pričaš sam kako je mnogo super klima. Pa dobro, -1 nije to tako tragično i treba ponekad malo da bude. I deca da dožive zimske radosti na snegu i tako dalje. Pri čemu temperatura leti, eto, može da se desi u najekstremnijim slučajima da dođe do 38, pa nek bude da je došla i do 40 koji put. A to bude možda talas 2-3 dana, nek bude i 5 dana, nek bude i 7 dana. Možda se i ponovi u tokom leta i dva put. Ali šta je to, mislim, pričamo o 365 dana. U toku kojih, eto, možda imamo jedno, tokom leta jedno 15 izrazito neprijatno toplih dana, i tokom zime, daj Bož, da imamo 15 izrazito neprijatno hladnih dana. To je 30 dana, znači jedan mjesec od 12, sve ostalo perfekcija. Dobro, ja čak, meni čak više smetaju one neke jesenje kiše i ono sumorno vreme, ajde da dodamo i to jedno 15 dana takvog vremena. Znači 45 od 365 dana, ja kažemo da nisu baš ono, idealni. A sve ostalo, a evo čak i u zimskom ambijentu, sad je trenutno 0 stepeni ovdje gdje, u ovom novom delu gdje sad prolazim. Zimska idila bukvalno. Dobro, nisu baš Alpi, ne mogu da kažem. Ima lepših predela kroz koje može da se vozi. Ali kad se sve izbalansira, ali zato u tim Alpima ima i tako sumornih dana u jesen i u proleće, da ne bi mogli da verujete. Slažem se, i dila je i leti i zimi, ali zato u proleće i jesen onako.